jedno veče iz opet tih nekih razloga, kako ti kažeš, čudo na tvoj način, kada si dobila informaciju da postoji neki propovednik koji je nekog svetskog renomea u tom momentu, ti odlučuješ da, u tom momentu takođe drogirana, odeš ranim jutarnjim autobusom u Osijek. Ja sam bila u krizi, međutim ja sam uspjela da ustanem ujutru jako rano, da odem na neki autobus ko kad bi rekao u 5 sati ujutru. Bilo mi je grozno, kriza me je rasturala. Ja sam se nekako došla do te sale, sela. I tam, to je u stvari bila crkva, protestantska crkva. I ljudi su pevali pesme Bogu. I ja zaista iz neutralne pozicije sad ovo govorim, ja kako sam ušla unutra, ja sam prosto osjetila da se meni ta kriza diže. Ja počinjem da se osjećam dobro. Koja rečenica je bila koju je propovednik rekao koja je dovela do toga da je tvoj um shvatio da više nećeš da se drogiraš? On je rekao, ako želiš da budeš slobodna ili slobodan, na engleskom je pričao, možeš to biti danas. Samo veruj. Međutim, ja sam to kad sam čula, opet kažem, totalno nespecifično za mene, ja sam potrčala dole i nakačila se na tog čoveka, pošto sam bila na tribinama, i nakačila se na njega. Ja njega bukvalno nisam ostavljala narednih sat vremena. Ja sam njega ispitivala sve živo. I ja od tog dana, meni su pukli ti okovi koje sam spominjala, zarobljenosti drugom. Ja sam od tog trenutka bila slobodna. Ti si, Saša, u crkvu prvi put ušao potpuno drogiran. Da. Da. Pa tu se sad ta priča nastavlja. Svetlana dolazi sa tim novim iskustvom da osjeća da više nema te svezanosti u glavi i uopšte, da kažem, tu negde. Da ja sad to, kad bi fizički teo da pokažem da je ta svezanost tu negde i umu. I međutim, pored mene ne može. Mislim, ona stalno priča o tome, počinje da posećuje tu crkvu u Novom Sadu i vuku mene. Sad je već tu i Andreju i Igri, tu još su neki ljudi sad. Ona hoće i sad mene sad treba sad nekako tu obrlatiti. Mm-hmm. Tako sam ja to doživljavao. I tu počinju sad prijeti, sad bar dođi. Ja sam tu bio stvarno... S mene je to bilo jednostavno, kada se govori o crkvi i o Bogu, je bilo da je to za... Tamo, slika toga me je babe, tamijan i tako neki ono... Znaš, to je za mene bila slika. Ta neka religiozna slika. Mm-hmm. Mislim, ja pojma imao u stvari, da se ovde radi o ličnom odnosu sa Bogom koji ti možeš imati, tako da. Uglavnom, ja rešim, ajde, otići ću, rekao, ići ću sad samo s vama ovaj put, evo, pošto me zovete da dođem, bar jednom, da vidim, i da bi se jednostavno, da bih se rešio i da me više ne gnjave. To je bio moj motiv, zato što sam otišao prvi put. Naravno, tamo sam ja odsedeo, ja sam tamo stundirao, ništa to nisam ni čuo. Ja sam tamo, ono se zašaško, super, nešto tamo pričao, ali šta su oni uradili? Onda su završile se sve to, ta propoved i to, i kao ajde da ideš gore, i tu je bio pastor tamo te crkve i još par ljudi, da se oni mole za mene. Ja, ajde još i to ću, kad sam već tu, pristao sam je na to, popili smo se, to je bilo u potkrovlju, ja sam seo na stolicu i tu su par ljudi počeli da se mole za mene i oni su rekli da ponavlja molitvu za njima. Na što sam ja isto... Sve sam to ja radio onako totalno preko volje, samo sam misleći u sebi samo da se ovo završi, da odem, neće me nikad više videti u životu ovde. I kada je taj pastor počeo da kaže, ajde sam moli kao ovu molitvu za mnom, i kaže, Gospod Isuse, shvatim se grešnim, molim te dođi u moj život i oprosti mi moje grehe. Ja izgovaram te reči.
teško mi sad o tome. To je jednostavno iskustvo kao da je jedan ogroman talas, jedan ogroman usisivač sa neba. Isisava iz mene sve te moje stvari koje sam ja svestan što sam radio, svog mog, sve moje prljavštine, sve moje svih tih loših, svega lošeg što sam uradio i te krivice koje nosim. Ja bukvalno padam na kolena. Znači, padam na kolena i ridam. Znači, ne kontrole, tu nema kontrole. Znači, to je, ja plačem tu, pazi, za mene u toj situaciji, u kožnoj jakni, bondage, kaj s piramidama, full, ono što mi kažemo, tip top sam bio, ono, skockan u punk fazonu, da tu pred ljudima ja klečem i plačem kao malo dete, to je bilo iskustvo. Ja sam tog momenta znao da je Bog živ. Znači, to, meni više niko nije trebao ništa da kaže šta je okej, šta nije okej to. Ceca sedi preko puta, ona plače, gleda mene, plače. Ne veruje. Ovi ljudi gledaju. Oni su to verovatno očekivali, ali nisu očekivali tako dramatičan način. Ja, pazi, u tom stanju, mene Bog dotiče na takav način. Mislim, ja sad tu, tad ja nisam ništa znao, ali sam znao da je Bog živ i znao sam da jednostavno to što radim nije u redu. Nisam znao kako će to prestati, ali sam znao da to više, da to mora stati i da ta promjena jednostavno mora doći tog trenutka. I to možemo da proglasimo nekim momentom kada je u stvari krenulo vaše izlečenje. To je ona vera o kojoj sam pričala kada kažemo da se čuda dešavaju onima koji u čuda veruju. A da nije naglasak na čuda nego na verovanju. Taj moment, moram sam da kažem, to je bio taj moment da te naše spoznaje. Međutim, proces je trajao naredne 2 godine. Zašto? Šta se desilo? Ljudi su nam pomogli. Mi smo tu prošli krizu. Mjesec dana je trajalo to naše skidanje i sve. Mi smo tu boravili u toj jednoj sobi. Kada ste posljednji put uzeli? To je bio taj posljednji... Kada ste posljednji put uzeli? Pa posljednji put smo... To je taj kratki period između tog što nam se desilo i u odlasku u London. Znači, od Londona? Da, i tamo možda nekih prvih, početni period Londona i onda smo mi... Posle Londona u vašim životima sledi odlasci i povraci. Taj period tog života, inače, koji je jako dobro opisan u knjizi, ova knjiga još uvek postoji u prodaju, je li tako? Stoji, samo što ostalo je možda 200 komada još da, samo. Da, tako da požurite. Svetlana napisala ovu knjigu Transfiksa. Taj period odlaženja, vraćanja u Jugoslaviju, vi odete negde pa se vratite u Jugoslaviju, pa odete negde pa se vratite u Srbiju i Crnu Goru otprilike, pa odete negde pa kreće bombardovanje. To je toliko teško bilo u vašem životu onda. Gde taj deo života vas, vašeg mene fascinira, kako niste pokleknuli ponovo i gde ste nalazili tu veru i kako niste ponovo otišli na potpuno neki krivi put. Nemate para, inflacija je, bombardovanje, nemate posla. U nekim momentima ti radiš noću u nekoj ložionici, ložiš neke peći. Ona gaji decu. Prodajete voće na Limanskoj pijaci, gde ste nekad vi na Limanu bili, ti cool tipovi. To je to, prodajete voće i držite. Znači, fascinira me taj deo da se vi grčevito držite za taj život koji ste izabrali, odnosno da nema povratka. U jednom trenutku u Londonu mi smo se našli u situaciji da nismo imali ni pare, ni posao, ni mesto gde bi spavali. Znači, ni hranu, u potpuno ništa. Bezizlaznoj situaciji. Mi smo onako poluverujući opet se pomolili Bogu u 2 rečenice, ono, maltene ni neverujući da će se nešto desiti. Kada se nalazite u Londonu? Da. I počeli smo da izlazimo. To je bilo u underground stanici i stojao je bedž ovako okrenut. I naravno uzeli smo bedž i okrenuli ga i tu je pisalo ja sam svetlost sveta, Isus. I tu je nama odmah, pošto mi smo navikli da nama Bog tako govori. Da nam govori jasno, konkretno, da bi mi to razumeli. I mi smo odmah znali, evo,
nešto će se desiti. I mi smo krenuli prema, ta ulica se zvala Holloway Road, krenuli smo prema nekoj zgradi, tamo smo sreli dečka koji nam je dao stan, našli smo to veče posao, već smo radili, dobili smo neki bakšiš. Nama se situacija rešila u roku od 7 sati. I se čuda dešavaju onima koji u čudo veruju. Tako je. Onda se otišli na Maltu u nekom periodu vašeg života, kada već imate troje dece. Na Malti takođe ne ide lako. Tu dolazi do nečega što je raskršće u vašem životu. A to je da li ćete otići u Ameriku, da živite. U tom momentu Srbija je već bombardovana, je li tako? Ne, evo ih, kako su slatki. Ovo je sa Malte. Ovo je jako važna stvar. Mi smo doživjeli pre odlaska na Maltu jedno, taj totalno, pa čak i, mogu da kažem, razočarenje vere, bilo iskreno, jer toliko je postalo teško. Mi smo tražili ono, tražili smo, molili smo da se da nam se desi neka promena i ta Malta je u stvari došla tog momenta kao neko izbavljenje, to je bio neki period. Bili smo razdvojeni, ja i Igor smo bili tamo, Ceca je sama ostala sa Markom i Andrejom, 6 mjeseci smo bili totalno razdvojeni da bi onda oni posle došli. Ali ja se sjećam da sam razmišljao, ako sad odlazim i ovde se više nikad ne vraćam. To je bila moja, znači, definitivna odluka. Idemo dalje, idemo negde, ono da se skockamo. Međutim, paralelno, u tom nekom periodu, na polovini našeg boravka, se dešavaju stvari kao, na primjer, stiže nam kaseta. I na toj kaseti su snimljeni jedno 10 ljudi, naši prijatelji, zavisnici iz Novog Sada, koji svaki po nekoliko rečenica kaže dođite, trebate nam da nam pomognete da i mi izađemo iz toga. Kada smo dobili taj osjećaj da treba ipak da se vratimo u Srbiju, to je bilo vreme otprilike 3 meseca pred bombardovanje. Tu smo već, mislim, ja sam bila lično stvarno zabrinuta. Imam troje dece, moram da prehranim to troje dece. Nemamo gde da živimo, nemamo ništa svoje. Nemate posao, a drugi ljudi vas zovu da njima pomognete, a vi ne znate, praktično ćete sebi da pomognete tog momenta. I deci. Jedan moment, u stvari, koji je jako bitan tu bio i koji nas prati do dan danas, je, između ostalog, ja kako bi nekako zaradili nešto para, ja sam tamo radio ono što sad je tu da radi, oni momci sprejeve i što sliko, i to sam ja radio na Malti pre puno godina. I sad nam je bilo stalo, mi smo se već tu pripremali kao i stalo nam je sad tu da prodamo, da nešto se odemo, ali mi nismo nešto tamo imali neko, to što smo ja zaradio, to se tamo trošilo. Ovo je bilo kao nešto, ajde da se nešto uštedi. I sad nam je bilo jako stalo, mi smo se već pripremali za povratak i ja sam to radio i to veče nam je bilo stalo, znaš, da prodamo i ništa. Počinjemo da pakujemo već te slike i to. I dolazi, prolazi jedan bračni par, već se spakuje, mi samo što nismo krenuli. I otkako, šta je to kao? I slike. I sad oni gledaju te slike, tu prolazi drugi bračni par. Uglavnom, oni su tu pokupali, ono 10 slika. I tog momenta, opet taj tihi glas koji je negde ovde, morate mi verovati do kraja. Do kraja. Raskrće postoji, dakle, 15 godina. Postoji muški i ženski centar na obroncima Fruške gore. Ne, počeli su na obrocima. Počeli su na obrocima Fruške gore, sada je to novo. Ali sada su dva rekli centra na Čeneju. Ne, počeli smo kod nas kući. A da, počeli ste kod vas kući, kada ste skupljali vaše prijatelje. Jeste, to je neka od tih okupljanja. Evo, tu su i naše deca s njima zajedno bili. Ovo je jedan od momaka koji je bio kod nas isto. Koliko je prošlo ljudi kroz Raskršće? Sa ovih 15 godina 400 ljudi. Ne prošlo, prošlo ih je više, ali koji su završili program 400. Uspešno. To znači da ste vas dvoje rehabilitovali, izlečili, ne znam koji je politički korektan termin, oko 400 zavisnika. Pa, ne na samo nas dvoje, nego osoblje, naš tim koji je tu. Kada govorim Raskršće. Da. Cijelo Raskršće. Jeste vi svesni da ste spasli njihove živote? Jesmo. Da, mada pričali smo baš nedavno pred ovu emisiju, nekako čovek kada je u svim tim stvarima, uopšte,
često nije, nismo svesni toga, pa si me ti nekako podsjetila, pa sam baš imao burno, to sam nekako doživeo, to svešćivanje. Ali da, u suštini, jeste. Da. Jeste tako. I sad postoje dva centra, muški i ženski. Jeste. Dobro. To je urađeno s pomoć donacije. Jeste, da. Prvo smo mi započeli prvo u jednoj vikendici sa šest kreveta, kad je to kao postalo zvanično. To je ajde bilo ono da, nešto, da s nečim krenemo. Posle ovog, jer vidite, posle godinu dana te rehabilitacije, da kažem, u našoj kući, bilo je vreme da se to, da se to iseli. Mnogi su ljudi savjetovali da možete nastaviti raditi zbog dece. Naravno, to, bilo je teso i zbog dece. To se već onda jako čulo. Jako se čulo za to i mi smo ljudi, bukvalo imali na stotine poziva. Koliko sad imate devojaka i momaka u centru? Pa, momaka u proseku ima tu negde između 20 i 25 momaka, sad mislim da imam tu nešto oko 20 momaka, možda nešto. I devojaka obično ima tu negde oko 6-7 sad u proseku, bude ih i više, sve to sad zavisi. Vi to radite po Teen Challenge programu, koji je internacionalni program, je tako, za rehabilitovanje? Jednostavno, ljudi zovu telefonu direktno, imaju telefone, raspituju se o programu, dobiju sve informacije koje su im potrebne, dođu, pogledaju, posete, vide. I koliko budu kod vas? Oni su studenti tog programa, tako ih zovete, jel tako? Koliko oni budu kod vas? Mislim, koliko budu u centru? Pa, program traje tu od 15 mjeseci, minimum. Jer to je u stvari stvarno neki minimum kada, ako hoćemo stvarno da kažemo da smo uradili, tako kažem, pod znacima, dobar posao da će osoba biti, onda je preporučljivo da bude, znači, na minimum tih 15 mjeseci. Naravno, neko ostane nešto duže. Postoji nekih 6 faza programa i postoji nekih 15-16 stvari koje svako treba da ispuni da bi prešao u narednu fazu. Naravno, u početku su to minimalne stvari, svaka faza naredna očekuje veću i veću promenu. Znači svaka stepenica u toku rehabilitacije je organizovana vrlo precizno. Jeste, znači to nije ništa kao odokativno, nego tačno je merljivo. I onda mi radimo... Plus taj rad koji tamo, evo to možemo i da pogledamo, da gledamo neke fotografije, jer devojke još uvek prave sveće. Devojke su se prebacile na šivenje garderobe. Tako da šijemo garderobu alternativnu. Dobro. Gde to prodajete? I jako su zadovoljne. Pa prodavat ćemo preko Facebooka. Dobro. Tako da mislimo da će to biti dovoljno. A brand name, kako se zove, šta će da piše na etiketi? Merlin Rush. Merlin Rush. Znači, eto, molim vas da obratite pažnju, vi koji visite po Facebookima, na brand name Merlin Rush, jel tako? Jer kupovinom te garderobe se i pomaže raskršće. Tako je. Tako da vas molim. A i sad i ovog trenutka kada već pričamo o tome, za sve vas koji imate viška novca u životu, ima takvih ljudi u Srbiji, ako imate dovoljno sluha i dovoljno vere u ove ljude ovde, ja apelujem da pomognete raskršće. Zašto? Zato što je oko 400 ljudi su Svetlana, Saša i cijelo osoblje raskršća, klinci bi rekli, skinuli sa droge, ali mislim da je to jezik koji se razumemo, i zato što svi ovi ljudi koji sede ovde danas sa nama su se prošli kroz raskršće ili su bračni parovi neko sa nekim. Tako da da, to su ovi ljudi, jedan veliki aplauz za vas. Za vas. I to je rezultat onoga što ste vi izgovorili, moraš verovati do kraja. Tako je. To je taj rezultat. Kako se sad osjećate kad pogledate ove ljude? Ovo su vam sve drugari. Jeste bili kumovi nekim? Jeste venčali ovde nekog? Pa... Se smuvaju oni tamo na rehabilitaciji? Mislim, bar 50 parova, da sigurno ima za ovih 15 godina koji su... 50 parova koji su iz raskršća izašli, je li tako? Da, koji su... Upravo smo bili kumovi. Dobro. Bračnom paru Mitrović. Oni sede ovde sa nama. Evo, samo da Mitrovići mahnu. Dobro. No, venčali su se sad skoro, je li tako? Da, pre par nedelja, čini mi se. Pre mjeseca dana. I sada kada pogledate taj vaš život, jel bi mogao... Jel to svrha onda bila negde svega što se dogodilo? To negde vaša svrha vašeg života? Jel to taj glas koji vam tu stoji? Stalno oboje to pominjate da vam tu stoji neki glas? Da. Za sada. Za sada? Da. Ali osjećamo da ima još. Ali šta je negde vaša ta poruka? Ajde onima koji sad eksperimentišu i koji su, isto koji Svetlana, mislili ja sam inteligentan, to ne može mene se desi, ili poruka njihovim roditeljima.
prestani pre nego što počneš. Mislim, ne bih želeo da se stekne pogrešan utisak kada vidimo mi sad ovakove ljude. To može da bude maš dve oštrice. Aha, oni su bili, evo vidi kako su svi super, sad imaju decu. Aha, znači mogu i ja s tim da se malo igram, pa će ne. Jako je težak izlazak. Oni su čuda, svi su čuda. Svako za sebe. Nema lakih i teških droga, zato što i lake droge prave velike probleme. Nema. To je neistina, zato što svaka laka droga će zasititi i krenuti i tražiti dalje. Da se ne upecaju na to. Nemojte se upecati na to u koje kamere. Nemojte se upecati na to. Nek svi oko tebe to rade, ti nemoj. I bit ćeš veća faca nego oni. Hvala što ste došli ispričati vašu priču i što smo podelili sa ostatkom publike ovu priču o raskršću. Ja verujem da će da bude veliko interesovanje za vaš program i što smo ovo sve videli. Ja sam počela ovu emisiju sa tim da su čuda moguća i da se dešavaju onima koji u čuda veruju. Vi ste mi to potvrdili i vi ste živi dokaz. Za mene ste vi živi dokaz da su čuda moguća. Da vam kažem za kraj da negde umesto moje završne reči i umesto onoga što ja mogu da vam kažem na kraju emisije, postoji jedan mnogo važniji i mnogo bitniji moment, a to je da čujete ove ljude ovde. Moje ime je Danijela Budanov, imam 31 godinu. Ja sam 4 godine bila heroinski zavisnik. Pre 9 godina sam ušla u program Raskršća, uspešno ga završila. Sada sam udata za ovog gospodina Igora Budanova i mi imamo sina Mihajla koji ima 9 meseci. Ja se zovem Igor Budanov. Imam 32 godine, bio sam heroinski zavisnik 4 godine. Pre 12 godina sam ušao u program i uspešno ga završio. Takođe se uspešno ženio za Danijelu i dobili smo sina Mihajla. Takođe sam započeo svoj biznis koji traje već 7 godina. Imam privatnu štampariju i nastavljamo da verujemo da idemo napred. Ja sam Davorin Sanković. 20 godina sam bio u problemu, koristio sam sve moguće narkotike i zadnjih 9 godina sam bio na metadonu koji mi je prepisan, za koji sam mislio da je lek. Doveo me do ovog što vidite. Završio sam program, danas sam dobro, radim posao koji volim i napredujem u životu i dalje verujem u sve što sam dobio. Hvala. Ja sam Drago Pejić, bio sam heroinski zavisnik 4 godine. Pre 14 godina sam uspešno završio program Raskršća. Želim da vam predstavim moju porodicu, moja supruga Jaroslava i najstariji sin Ognjen. Inače imamo 4 dece. Trenutno radim kao pastor Crkve Božije u Rumi. Ja sam Tijana Rajilić. Drugirala sam se nekih 9 godina, uglavnom heroinom. Već 8 godina sam uspešno rehabilitovana. Ono super mi je u životu. Udata sam za gospodina Borislava. I nešto što je karakteristično sad trenutno za mene je da sam trudna. Ja sam Rajlić Borislav. Rano sam došao u dodir sa drogama. Pre 8 godina uspešno sam završio rehabilitacioni centar Raskršće i zajedno smo u braku već 5 godina. Trudna je, to je sad najveća radost i imam svoj privatan biznis. Resocijalizovao sam se u društvu i to je to što bi bilo u meni. Ja sam Ira, odavde sam iz Beograda. Drogirala sam se 10 godina i sada sam čista 10 godina, zdrava, zadovoljna, imam porodicu i trenutno radim kao finansijski menadžer. Ja sam Miloš Jekić iz Beograda. Bio sam heroinski zavisnik nekih 12 godina. Pre skoro 10 godina sam došao u Raskršće i tu sam se skinuo sa heroina i sada živim jedan normalan život, slobodan od svih oblika zavisnosti i
Oženjen sam za gospođu koja je pre mene govorila u kameru. Ja sam Mirko, imam 37 godina. Bio sam u problemu zavisnosti u jednom periodu 10 godina. Sada je otprilike tačno 5 godina da sam slobodan. Iz Beograda sam, živim u Beču i radim kao nastavnik matematike. Pre mesec dana sam se oženio i ovo je moja supruga. My name is Maria. I'm actually from Austria and I never was a drug addict. And when I first met Mirko, I never believed that he had such a history because there was no hint in his life that he took drugs before. And he was always very honest with me, so I completely trust him. And I saw the work of Sasha and Svetlana myself. And it's amazing how they not just invest in people in getting free from drugs, but really teach them life skills. So we are very happy. And yeah, we just got married in September. Ja se zovem Cane. Bio sam heroinski zavisnik 8 godina. 12 godina ima kako sam završio program. Danas radim u Raskršću, vodim muški rehabilitacioni centar. Ova devojka ovde, to je moja supruga sa kojom imam sina starog 3 godine. A ona će vam reći nešto više kako izgleda živeti sa nekim ko je bio heroinski zavisnik. Ja se zovem Branislava. Nikada nisam imala dodira sa drogom, narkomanijom i slično. Caneta sam upoznala dok sam radila u Raskršću kao volonter saradnik i znala sam kakvi ljudi izlaze iz programa kada završe Raskršće i jednostavno pored Caneta sam se uvek osjećala sigurno, voljeno i ta ljubav i danas traje posle 8 godina. Tako da, eto. Odgovor na informaciju objavljen u emisiji Život priča. Izložen koordiniranom progonu kroz elektronske i pisane medije od strane onih koji žele da falsifikovanjem istine napadnu pravoslavnu crkvu i kompromituju njen uticaj u ovim teškim vremenima, obraćam vam se istinom u nadi da će ona naći put i biti prepoznata od vaših čitalaca. Napadom, lažima i podmetanjima na blagopočivšeg svetog patrijarha Pavla želi se kompromitovati Srpska pravoslavna crkva u temelju, a sveštenstvo prikazati kao organizovana grupa koja ruši principe pravoslavlja. Ovakva pozadina krasi pokušaj da se neistinom prikažem u narodu od strane onih koji su zapravo u službi razaranja uticaja SPC zarad lične koristi i tuđih strateških interesa. Novinari su odabrali da ne poštuju etiku novinarstva i pruže priliku da se istovremeno čuje i druga strana. Umjesto da ispitaju u čijoj ruci je kamen, Bojan Jovanović, koji ne preza od neistine i lažnog predstavljanja, a odora u kojoj propagira laži je također lažna, kao i njegove tvrdnje. Ucene kojima sam izložen, uz učešće onih kojima falsifikovanja i montaža u cilju progona nisu strani, neće uticati na moju odluku da kroz već odranije pokrenute sudske postupke dokažem ne samo istinu, već i da dokumentima raskrinkam one koji stoje iza ovog gnusnog kompromitovanja mene i SPC u celini. Umirovljeni vladika Zvorničko-Tuzlanski, Vasilije. Penzionisani vladika Zvorničko-Tuzlanski, Vasilije Kačavenda, odbio je da da intervju za emisiju Život priča. Ja, Lazić Nebojša, sin Momčila, zvani Zenga, pripadnik MUP-a Republike Srpske iz Bijeljine, gde sam i nastanjen, pod punom krivičnom i materijalnom odgovornošću dajem sljedeću izjavu. Da me nikada njegovo preosveštenstvo, gospodin Vasilije Kačavenda, nije angažavao na bilo koji način i u bilo kom svojstvu da izvršim ubistvo Bojana Jovanovića iz Beograda, koji je dana 17. novembra 2015. godine u televizijskoj emisiji Život priča, Bože sačuvaj i sakloni, emitovano i na TV Prva, izjavio da sam od strane njegovog preosveštenstva angažovan da izvršim njegovo ubistvo. Svi navodi koje je Bojan Jovanović izjavio u naprijed navedenoj emisiji su u cijelosti netačni i izmišljeni
iznošeni sa ciljem blaćenja Srpske pravoslavne crkve u cjelini. Izjavu dao Lazić Nebojša.